Omču! Omču! Zeba! Brate, nisam te vidio pun kurac. Vidim, opet nosiš trojke, a? Teroristi me jebali, izgleda da ću srati bombe. Kako možeš dati teroristima da te karaju u šupak? Ja im ostao dužan 5 maraka i on naprav nukularno oružje od mene. Brate, ti samo što se ne usereš. De čoveče, prestan čačkati im šupak, posrću te. Pa brate, ne moraš se ni usati, ti prirodno smrdiš. Brate moj, hitno mi traži nekog ginekologa da mi ščupa ove bombice i šupka. Sve je zapeklo. Brate, znam jednu babu, ona će to izvad bez ikakvih problema. Obećaj mi samo da neće boliti. Vjeruj svom bratu, mnogima je pomogla. Hajde, evo tu ti ta baba živi. Ona mi liči ko da đavla istjerava iz čovjeka, a ne da će pomoći ikom. Kako? Jemu možete kako pomoći? Teroristi ga karali šupak. Bako, već osjetim da ću napraviti kabum! Debeli, ako počne srati bombe, otićemo u 3 pičke materne. Hajde se ti naguzi da vidimo šta imaš u tome svom šupku. E sad sam jebao ježa. Brate, koliko vidim ti si jebana, ne da ćeš jebat neku. Zeba, pomozi! Otkuda kajš u tvome šupku, za Boga miloga? To kad su me teroristi karali pa mi ga turnuli šupak. Pa majko mila, otkud ti daljinski u šupku? Bilo im nestalo baterije pa mi ga stavili u šupak da ga napune malo. Sad ću ti ja pokazat svoju metodu s kojom ću ti bombice izvati šupka. Hajde Zebo, pomozi, ovo je žestoko. Ti si ja bako u sebi. Gledaj Zebo, dušu smo mu iščupali. Omču, brate, nisam ja ništa znao. Ne valja. Ugasio se odjednom. Hajde. Isus ti teroristi i džihadisti, sve ti isti kurac. Hej. Što se zboriš, što sam... Isuse, radim!